Pokušao sam ilegalno da uđem u zabranjenu zemlju sa stranim youtuberom sa preko 7 miliona subscribera. Izgravio se u blatu. Jedina osoba koja u tom trenutku mogla da mi pomogne je bila ludi Čeh koji je bio na 15 minuta od mene u Apatinu. Pozvao sam Bicka koji je nakon par minuta ubeđenja uspeo da ubedi ludog Čeha, otišli su do njegovog broda, uzeli konopac da nas izvade i krenuli ka nama. Mali problem je bio taj što ludi Čeh nije bio lud, nego pijan. I'm drunk in Serbia. I vozio je jako brzo. Više 20 na sat, idemo 100. Ali uprkos tome, nekim čudom su stigli do nas. Ja u distanciji vidim farove, svetla i u fazonu sam, konačno će neko posle 3 sata da me spasi. I na 100 metara od nas farovi staju. I ja sad mislim oni vade konopac iz auta da nam pomognu i zovem Bicka da vidim šta se desilo. Koji mi govori... Jel vidite svetlo napred? Zaglavili smo se. Čeh je bio toliko pijan da su se slupali. I da su ostali zagravljeni u blatu. Tako da nam to veče nije bilo pomoći. A vi kliknite subscribe da bi stigao do 500.000 subscribera, da ne bi vozio auto koji se zagravio u 3 cm blata.